Ekipa Ekskluziva imala je privilegiju da prva zaviri u ljubavno gnezdo Ivane Selakov i njenog izabranika Predraga Mirkovića. S vrata smo otišli pravo u kuhinju, da se uverimo kakva je Ivana domaćica. Ništa mi ne pada teško kada imam dovoljno vremena. Evo sad za vaš dolazak sam morala da spremim sve. A kako se njena jača polovina snalazi na toj teritoriji? Voli da kuve, voli da iznenađuje po tom pitanju. Proverili smo i da li u njihovom domu ipak pevačica vodi glavnu reč. Imali smo pre ove garniture, jednu garnituru koja je bila iz starog stana i bila je jezivo neudobna. I onda smo se Peđa i ja uvek svađali i ono skoro tukli ko će da dođe na jedan duži deo da leži, a ko će na onom drugom da sedi. I onda sam ja rekla, prva sledeća stvar, kupujem neku preudobnu garnituru. Razgovor uz kafu nije mogao da prođe bez ljubavnih tema. A iako je već 9 godina zaljubljena u Peđu, Ivana iskreno priznaje da nesuglasice ipak ponekad postoje. Dok me gledaš, ja stvarno uvijek gledam neke parove koji pričaju, mi se nikad nismo posvađali, mi smo savršeni i svaka im čast. Ja ne znam kako je to moguće. Mi smo temperamentni oboje. Nedavni boravak na Tajlandu, popularni par osim za odmor, iskoristio je i kako bi pevačica snimila spot za novu pesmu Ima nešto. Prezadovoljna sam kako je ispalo. Na Tajlandu smo bili 3 nedelje, 2 nedelje smo se odmarali i jednu nedelju smo radili spot. Ovo je naše malo slavlje. Za kraj saznali smo i kako izgledaju žurke u njihovoj režiji. Ja sam nedavno za rođendan dobila od Peđe klavir. Tako da sad imamo i klavir i onda to se pretvori u onako jednu lumperajku. Ne znam kako je u komšijama. I odmah smo se najavili za jednu od narednih. A najslađe je što niko ne zna.